Sve gradonačelniče, ovo je novogodišnji, rekao bih, svečarski, ali i radni presing. Moj cilj je na samom početku da vas još malo otvorim, da tako kažem, da naši sugrađani znaju možda malo više o vama. Da dodam one dimenzije koje su vezane za vašu ličnost, jer ste u ovoj godini, upotrebit ću taj izraz, osvojili titul prvaka. Vi lično, a i grad takođe. Vi lično jeste u potpunosti se afirmisali kao političar prvog reda, jeste među najboljim gradonačelnicima u Srbiji, a Pirot je postao grad koji se poštuje. Najprve vama lično, interesuje me da li se to osjeća u vama, na koji način to doživljavate, koliko imate vremena za sebe, da li znate da Anja ima domaći zadatak, da Vuk ima obaveze u školi, imate li vremena za bazen, za kafić, a na drugoj strani ste gradonačelnik o kome se govori u Srbiji? Pa mnogo pitanja ste postavili najpre, hvala na pohvalama i lepo je čuti i u Pirotu i van Pirota da ljudi lepo pričaju o gradu i o tome svedoči činjenica da smo zaista postali grad, da smo dobili status grada, da smo imali izbornu godinu u kojoj smo ostvarili jedan dobar rezultat na izborima koji nam je omogućio da ponovo sa koalicionim partnerima vodimo grad. O tome govori i činjenice da ljudi, ministri i funkcioneri koji posećuju Pirot, a i koji su upoznati sa radom gradske uprave, takođe pohvalno pričaju o našem gradu i organizaciji. Prosto da nema dana kada u nekom od medija, bilo pisanih, bilo elektronskih, se ne čuje nešto pozitivno o Pirotu i to je svakako lepo čuti i lepo je da se čovek osjeća uvaženo i sigurno to godi. Sa druge strane, oko ovih privatnih pitanja znam kada Anja ima domaći, ja sam zadužen da ponekad objasnim nešto iz matematike, mada naravno Anja radi mahom domaći zadatak ili sam ili uz pomoć majke. Imam vremena ponekad i za bazen, naročito vikendom, a vikendom često ili gotovo redovno subotom možete da me vidite u nekom od kafića gde sedim sa drugarima. Iduća godina je 14. godina kako ste na vlasti. Vaša politika, način razmišljanja, razumevanja života je afirmisan i potvrđen. Ova godina za nama je omogućila da Pirot postane grad, ali i da se Pirot razvija, da raste, da nas ljudi poštuju. Šta je suština tog vašeg odnosa razmišljanja kada je u pitanju sam razvoj grada? Pa ja mislim da je suština u realnom pogledu na razvoj grada i na trudu i naporu da pronalazite partnere za taj razvoj. Dakle, da imate jedan dobar tim koji realizuje vaše ideje i da imate te ideje iskristalisane koliko su one realne. Dakle, možemo mi da krenemo da realizujemo neke vetrenjače ili neke džinovske, megalomanske projekte i da tu potanemo da ne znamo ni kako, ni kad, ni s kim. Mi se trudimo da projekte koje realizujemo, bilo da su u sferi socijale, bilo da su u sferi infrastrukture, bilo da su u sferi nekog zapošljavanja, radimo sa jasnim ciljevima, na jasnim osnovama, da imamo podršku u budžetu i da tražimo, kao što sam već rekao, partnere. Da li su ti partneri preko granice, da li je to Evropska unija, da li su to neke ambasade ili su ministarstva naše vlade. To nije nebitno, ali nije ni ključno, bitno je da postoje. Kraj godine i mi ćemo sa vašim saradnicima, direktorima javnih preduzeća, ustanova i tako dalje, govoriti direkcije, govoriti o rezultatima, tako da vas neću opterećivati informacijama, već više ocenama. Važite za gradonačelnika koji ume da napravi budžet. Ovaj budžet koji upravo trošimo poslednje dane tog budžeta pokazao se uspešnim. Šta izdvajate tu kao značajne karakteristike? Vaša ocena, u stvari, kako sam rekao? Pa moja ocena je da je budžet 2016. godinu dobro napravljen. O tome svedoči realizacija tog budžeta, da smo mi likvidni, da nikom ništa ne dugujemo, da čak imamo novac i za neke zaostale dugove koji su naši budžetski korisnici napravili raznoraznim propustima isplatimo.
kao što je naknada za prevoz zaposlenih radnika u osnovnim i srednjim školama, kao što je povraćaj više naplaćenog novca roditeljima u predškolskoj ustanovi Čikojevac Maj, kao što su neke dubioze koje imao fond za puteve, dakle sve smo to likvidni da isplatimo. Istina, to ima malo posledicu da u narednoj godini se smanjuju investicije za taj iznos, ali kažem, mi smo likvidni, isplaćujemo svoje obaveze, nemamo nikakvih problema. Budžet za 2016. godinu će takođe poprilično dobro da se realizuje, još neki dan pa ćemo imati procenu koliko će to biti u procentima i napravili smo jedan solidan budžet za 2017. godinu. Evo, ja sam ovih dana pratio, verovatno ste vi na medijima, ko je kako usvajao budžete. Da. Dovoljno je da vidite činjenicu kako su u ranijem periodu loše planirali, da je Niš budžet za 2017. godinu smanjio za čitavih 25%, da je opšta pobuna u niškim gradskim opštinama, da je stepen realizacije budžeta koji su do sada planirali ispod 70% i da su jednostavno morali da ovako planiraju, bez obzira koliko je to ogroman i loš rez, ali evo, krenuli su nekako, čini mi se, putem realnih planiranja prihoda i rashoda. Pa, na primjer, drugi podatak da se Kragujevac zadužio čitavih 23 miliona eura za realizaciju budžeta za 2017. godinu. Niš je u manjku 2 milijarde. Mnogi gradovi su u blokadama, da ne pričamo o nekim opštinama kao što priča ministarka Ana, gde su zaduženi više od celokupnog godišnjeg budžeta. Pogledajte šta se radi sa apotekarskim ustanovama. Pre neki dan sam vidio da su u Sremskoj Mitrovici gradonačelnik i grad su postavili dogovor sa poveriocima apotekarske ustanove da 4 godine isplaćuju dugove koje je apotekarska ustanova napravila. Pominje se čak i privatizacija apoteka u mnogim gradovima, to je ozbiljan problem. Mi ni tu nemamo problem, hvala Bogu. Dakle, kada pogledate druge gradove, bez obzira koliko su oni veći ili sposobni, ili bar tako mislimo da jesu, mislim da Pirot izuzetno dobro stoji što se tiče realizacije budžeta, planiranje budžeta, odnosa prema budžetskim korisnicima, da nemamo dinar komercijalnog kredita, da imamo neke dugove prema vojsci zato što smo kupovali imovinu i vraćamo u ratama, ili neke dugove prema državi zato što smo gradili objekat bazena, ali to vraćamo, to nisu komercijalni dugovi. Da su nam javna preduzeća uspešna, da završavaju godinu bez takođe gubitaka, odnosno sa blagim profitom. Dakle, takva situacija u Srbiji nije uobičajena i kada to neko pogleda sa strane, makar iz Beograda ili preko granice, neko iz Međunarodnog monetarnog fonda ili nekih drugih institucija, onda svakako mora da pozitivnu ocenu za rad Pirota. Dakle, ono što je bilo važno, bilo je značajno ravnomerno planirati da bi se ravnomerno trošilo i to je kod nas ostvareno. E sad ovako, direktno ću vas pitati, ima li nešto iz tog budžeta što ste želeli da se ostvari, a ostalo je? Pa neki radovi možda nisu završeni do kraja, dakle nismo završili saobraćajnicu 1, nismo završili u potpunosti ulicu Save Kovačevića, nismo završili kružni tok, a... Pa i vremenski uslovi malo. Uređenje parkinga između treće i četvrte zgrade naselja Češalj, odnosno zgrade tu u centru grada, neće ni početi ove godine. Dakle, to je posledica možda što izvođači radova imaju dosta posla i na koridoru 10, prihvataju naše radove, ali nekad imaju problema sa radnom snagom i sa dinamikom, onda uđemo u ovakve probleme vremenske prirode, što je normalno za decembar mesec i tu radovi kasne. To je nešto na što ja nisam zadovoljan baš, ali prenećemo te poslove u 2017. godini pa ćemo završiti. Bitno je da završimo ono što smo ipak planirali. E sad, ne mogu bez politike. Jedan ste od gradonačelnika koji nije deo vladajuće stranke, odnosno vladajuće koalicije na republičkom nivou. Međutim, bio sam u Nišu na onom velikom događaju i video izuzetno poštovanje svih, od premijera, ministara, vaših kolega i tako dalje, prema vama. Koliko ste uspeli da uspostavite tokom ove godine saradnju sa ministarstvima da bi nama bilo dobro i da biste vi bili zadovoljni? Pa ja sam vam rekao, čini mi se jedan put javno, ja pola ove vlade lično poznajem, što je sigurno neka vrsta prednosti. Moram da priznam da nismo ostvarili u ovoj godini neke zajedničke projekte, što je možda i razumljivo. Vlada se kasno formirala, imali su ljudi
svoje probleme oko uhodavanja u ministarstvima. Počeli su već posle toga da prave planove za 2017. godinu, ali ja se nadam da ćemo u 2017. godini sigurno naći neke dodirne tačke sa određenim ministarstvima i raditi neke zajedničke projekte kao što smo radili u proteklom periodu. Poslednje pitanje, s obzirom da ste mi suzeli vreme, u pola 11 vas čeka gost iz Grčke, a potom idete u Niš, i to sam saznao, tamo treba dobijete nagradu koja neće biti prva tokom ove godine, a potvrđuje sve ovo o čemu ja pričam. Imali ste politički mir tokom ove godine da bi nesmetano radili? Imali ste ga zato što je vlast bila ubedljiva, sigurna, kvalitetna, da opozicija nije mogla da igra neku značajniju ulogu? Pa dobro, ne bih se baš složio potpuno sa vama. 2016. godina je bila dosta burna s obzirom da je bila izborna. U prvom delu. S obzirom da je bila izborna, dakle imali smo i na početku godine neki zalet za izbore, posle toga su bili izbori koji su bili dosta, neću da kažem dramatični i neizvesni, ali dosta uzbudljivi. Posle izbora smo imali postizborni period kada smo razmišljali i razgovarali kako da se formira lokalna vlast. I ja mislim da smo tek sad pred kraj godine ušli na to mirniju fazu kada su odbornici Srpske napredne stranke na lokalu shvatili da nisu jaki onoliko koliko je jak Vučić, a Vučić je sigurno najjači lider u zemlji trenutno, nego su jaki onoliko koliko je njihov lokalni odbor jak. Mislim da su spremni na razgovor nego što je to bilo negde tamo polovinom ove godine. I hvala im na podršci za budžet. Lepo je bilo videti da i vlast i formalno opozicija glasaju za predlog budžeta koji je za 2017. godinu osnovna odluka na nivou Republike, to zakon, na nivou grada je to odluka, osnovna odluka koja će pratiti život čitavog grada i svih budžetskih korisnika u 2017. godini. I ja se nadam boljoj saradnji u narednoj godini sa lokalnim odborom SNS-a. Naravno, okosnica lokalne samouprave će biti koalicijni partneri koji su formirali ovu koaliciju, odnosno ovu lokalnu vlast tamo negde polovinom ove godine. Na početku sam se poigrao rečima, ali sam ozbiljno mislio da ste osvojili titulu prvaka i vi i naš grad i podigli lestvicu visoko. Predstoji 2017. godina, uradili ste budžet. Koji je koncept? Na koju ćemo stranu? Pa koncept je da idemo na onu stranu na kojoj smo išli i sada, dakle, da imamo razumevanje za socijalu, da imamo razumevanje za mlade i sport, da imamo razumevanje za projekte nevladinih organizacija i građana. Kad kažu nevladine organizacije, ljudi često imaju percepciju da je to nešto loše, to se itekako poštuje u svetu, jer kroz nevladine organizacije možete da animirate široki krug običnih ljudi koji svoje ideje žele da realizuju uz pomoć budžetskih sredstava. To nije ništa loše, pa na kraju krajeva i mediji, i sportski klubovi, i crkve su nevladine organizacije. Dakle, tu ćemo davati podršku. Sigurno ćemo imati novac za infrastrukturu i da nastavimo radove na infrastrukturi. Dakle, ono što smo zacrtali ranije, to je da do svake kuće treba da se stigne asfaltom. To ćemo i dalje na tome raditi. Počeli smo jednu intenzivnu komunikaciju sa ljudima iz Koridora 10 da nam oni malo pomognu u revitalizaciji nekih putnih pravaca koji su u nadležnosti ili Puteva Srbije ili lokalne samouprave, a koji nisu u planovima Puteva Srbije za 2017. godinu, a za koje pak lokalna samouprava nema dovoljno novca da ih oni revitalizuju. Mislim da će tu biti vrlo dobrih vesti već početkom januara meseca sledeće godine. Mi ćemo uporedo nastaviti sređivanje infrastrukture onako kako smo radili u proteklim godinama i mislim da Pirot ima zaista realne osnove da kaže da ćemo nastaviti u jednom zdravim pravcem u razvoju. Da li će to biti ubrzano i usporeno, zavisi naravno od otoka novca, da li ćemo naći još sredstava van našeg budžeta. Sve je manje prostora da se traže sredstva van budžeta s obzirom da država štedi, ali mi ćemo se truditi da realizujemo naše projekte kao što smo ih zacrtali. Na početku sam rekao da ste po onome na koji način ste planirali budžet pokazali da to umete da uradite. Sad ću vas pitati za sledeću godinu.
kako ste odrađivali procente i šta očekujete, kako se budžet puniti, s obzirom na to da ćemo od države dobiti nekde oko 30 miliona manje, što je nekoliko seoskih asfaltiranih puteva. Gledajte, mi imamo dobru ekipu koja radi i prati budžet cele godine, počeo od načelnice za finansije Jagode Šnele pa do njenih prvih saradnika. Najmanje četvoro, petoro ljudi je uključeno u praćenje budžeta tokom cele godine i kroz praćenje realizacije budžetskih korisnika i kroz odobravanje plaćanja prema tim budžetskim korisnicima i kroz naravno praćenje prihoda i realizaciju prihoda kako su zacrtani tokom cele godine. Tako da mi imamo neku percepciju šta je realno, šta nije, da može da se planira na prihodnoj strani, jer vi morate da ostavite prihode da bi realizovali rashod. Ne možete da asfaltirate ulicu ako u budžetu nemate novaca. Neko se zaleti u nekim gradovima pa raspiše javnu nabavku na bazi planiranih prihoda, a ti prihodi se ne ostvare i onda polako ulaze u dubiozu kašnjenja plaćanja ili dugovanja prema izvođačima ili kako, već da se ne vraćam na prvi deo priče, duguje se i za struju i za materijalne troškove i za mnogo toga u drugim gradovima duguju ili su im računi blokirani. Dakle, mi pratimo realizaciju budžeta, imamo percepciju gde na prihodnoj strani može da se poveća ili smanje, pokušamo da pravilno upravljamo zemljištem koje grad ima, dakle stavit ćemo u prodaju zemljište koje imamo u industrijskoj zoni, zemljište koje smo kupili od vojske na lokaciji strelište, nadam se da ćemo naći kupca za to, to je takođe značajan prihod. Naša lokalna poreska administracija pokušava da terenskom kontrolom i kancelarijskom kontrolom porez na imovinu dobro administrira i da imamo dobru naplatu od poreza na imovinu. Porez na zarade je takođe velika, možda najveća stavka u budžetu. Planiramo 750 miliona prihoda od poreza na zarade. Dakle, Piroćanci koji su upušljeni u fabrici, u piljari, na koridoru 10, u javnim institucijama, kada prime platu, njihov poslodavac uplati deo tog poreza i na račun grada. Pošto imamo blago povećano zapošljavanje i pošto vidimo da u nekim segmentima ima i blago povećanja zarada, mislim da je prihod od 750 miliona dinara na godišnjem nivou realan i on je veći nego 2016. godine, iako je porez na zarade smanjen, odnosno procenat koji ide ka gradu je smanjen za 3%. Da li postoji neki deo gde se pribojavate da se neće to ostvariti na način kako očekujete? Pa uvek su to rizici, da li će se ostvariti porez na imovinu onako kako smo ga planirali, da li će se porez na zarade ostvariti onako kako smo planirali, da li ćemo prodati zemljište po ceni po kojoj smo planirali, dakle to su rizici sigurno koji na prihodnoj strani postoje, ali imajući u vidu iskustvo u prethodnom periodu, mislim da ćemo te rizike prevazići i da ćemo i realizovati budžet onako kako smo i planirali. Kad bi napravili neku top listu od tri investicije, odnosno oblasti u koje ćete investirati od milijardu i 770, oko milijardu i 700 i nešto miliona dinara, kako je top lista? Prvo investicije, drugo, treće? Kad se govori o budžetu, drugačije je top lista u odnosu na ono što želite. Dakle, možda su želje svakog građanina, pa i mene, da na prioritetnom mestu budu investicije i da mi uradimo sve ono što građani žele, ali kada gledate budžet, zna se šta je prioritetno, a to je da omogućite da sistem funkcioniše. Da bi sistem funkcionisao, morate da omogućite da plaćate stalne troškove. Evo, počnite od grejanja. Znači, mi bi voleli, na primer, još jednu novu energanu, ali ako nemate mazut za grejanje, sve pada u vodu. Dakle, morate omogućiti najpre materijalne troškove, struja, voda, sve ostalo što podrazumevate pod stalnim i materijalnim troškovima. Zatim morate da omogućite da budžetski korisnici prime zaradu. Ako vaspitačica u vrtiću ne primi zaradu, ona je nezadovoljna, pa je vaš unuk loše primljen ili ima loš status, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, to su prioriteti, a onda idemo ka socijali, dakle da ona socijalna davanja koje smo obezbedili za besplatne udžbenike, besplatnu užinu, narodnu kuhinju, jednokratne pomoći, nezaposlene majke, besplatni prevoz za starije od 65 godina i tako dalje, tako dalje, da to ispunimo i naravno, paralelno sa tim, da su nam ustanove kulture, škole, osnovno i srednje obrazovanje dobro situirane i onda su na redu investicije, ono što je nadgradnje. Dva detalja o kojima govori vaša doskorašnja saradnica u NALED-u, Ana Brnabić, to je e-uprava, dakle, dobra organizacija opštinske uprave
i broj zaposlenih. Što se tiče i jednog i drugog, ona je naš grad pohvalila. Znam da ste čovjek koji uvek smatra da može bolje. Šta tu? Pa ja mislim da sve ima svoje limite i sve ima svoje granice. Možete da unapređujete rad i sistem lokalne samouprave i usluge do neke granice dok vam kadrovske mogućnosti pružaju. Posle toga ne možete. Dakle, mi smo već na ivici da ne možemo da pružamo onakvu uslugu kako želimo jer nam nedostaju radnici. Sa druge strane, već 3 godine je zabrana zapošljavanja prisutna i u javnim preduzećima i organu uprave i mnoga naša javna preduzeća kupure sa radnicima. Mi bi želeli da promenimo malo strukturu, dakle da mlađi, kvalitetni i obrazovaniji ljudi krenu da rade u gradskoj upravi i javnim preduzećima. To je limitirano i koliko god želimo da unapredimo poslovanje, suočit ćemo se sa tim problemom limita u kadrovskom delu. Što se tiče IT uprave, s obzirom na to da će to biti jako značajno, da li imamo kadrove koji mogu to da isprate? To je neka srpska dilema, rekao bih. Pa upravo o tome pričam. Ja mislim da je... Vi ste pomenuli da ćete i tu ulagati. Da je veliki problem kadrovska struktura i znanje, kadrovsko znanje u toj oblasti ljudi koji to treba da sprovedu. Dakle, oni matičari koji su navikli da godinama običnom olovkom unese, uz to da imaju lep rukopis, unese podatak u matičnu knjigu da sad sve to treba da radi uz računar ili da ima takozvanu IT platformu i web aplikacije prema državnoj upravi, morat će da prođe obuku i to sigurno neće biti tako lako i ja zato i kažem suočavamo se sa tim problemima. Sa druge strane, svet napreduje, informatika napreduje, mi bi voljeli da obučavamo naše mlade ljude i u tom pravcu. Ja bih voleo da i razgovaramo sa nekim malim preuzećima, da neku IT kompaniju privučemo u Pirot. Da li će to desiti, vidjet ćemo, ima nekih razgovora, ali ja sam naučio lekciju da od razgovora do realizacije je dug put i da nekad ne treba prerano pričati o tome. To je trebalo ranije da vas pitam, ali ću vas pitati sada. Odvojili ste više para za poljoprivredu, selo je jako značajno, Stara planina je ovde. Hoćemo li se značajnije okrenuti osvajanju tih prostora? Mi ne možemo značajnije da se okrenemo osvajanju prostora Stare planine bez države. Mene raduje da je i država povećala, čini mi se čak i značajno povećala izdvajanje za poljoprivredu. Naš fond za poljoprivredu dosta dobro funkcioniše, mislim da je ukorenjen već u poljoprivrednicima u Pirotu kao snažna podrška njima. Ove godine smo odvojili 58 miliona dinara za poljoprivredu. Svi korisnici fonda za poljoprivredu koji su na vreme dostavili zahteve u 2016. godinu su isplaćeni. Ja sam čak odvojio 2 miliona i nešto više dinara iz tekuće rezerve da bi svi korisnici subvencija koji su ostvarili na to pravo bili isplaćeni u 2016. godini. Pored toga, odvojili smo novac i za infrastrukturu u selima. To neki u gradovima često ne bez razloga sabiraju. Dakle, ako kažemo da je 58 miliona dinara za razvoj poljoprivrede, mogli smo da kažemo i 70, da to izgleda malo zvučnija cifra, zbog toga što smo 12 od toga, od tih para, 12 miliona izdvojili za izgradnju kanalizacione mreže u selu Izvor. Ali mi smo hteli da kažemo tačno koliko je za subvencije i za različite namene u podršci poljoprivredi. Uglavnom, nadam se da će uz taj program za razvoj poljoprivrede, uz subvencionisane kredite koje mi takođe podržavamo, uz subvencije koje daje država i uz program zapošljavanja javnih radova koje mi podržavamo preko HELP-a, da će poljoprivreda polako, kao što inače vidimo da polako napreduje, da se to nastavi u naredne godine. Rekao sam svečarski radni razgovor, ali ćemo postaviti dva škakljiva pitanja. Da li ste zadovoljni svim kadrovskim rešenjima, što se tiče vaših saradnika? I drugo, da li ćete iduće godine nešto menjati u svom političkom putu? Pa ja mislim da, ako govorimo o ovom prvom delu pitanja, ali govorit ću sportski, da trener nikad nije zadovoljan u potpunosti svojih igrača, pa moguće, ali ajde da ne pričamo i da ne prejudiciramo o tome. Dakle, ima tu uvijek prostora za napredak, a sa druge strane, šta ste pitali? Drugo sam pitao, hoćete li menjati svoj politički koncept? Pa to pitanje baš i ne razumem. Mislim da sam ja konzistentan u političkom konceptu od 2000.
2000-te, ne samo 2003. pa nadalje. Mislim da lokalno... Ne, lično vaš, nego mislim kada je pitanje sve ukupno saradnje. A ne, dakle, ljude sa kojima sarađujete i koalicijone partnere sa kojima sarađujete nikad nisam menjao pre izbora, a uvek smo za to da sarađujemo sa onima koji vode državu. Dolazi još jedna godina, šta smatrate u narednoj godini najvažnije za vas i za grad? Samo da nastavimo ovim tempom kojim smo vodili grad u proteklim godinama, mislim da je to najvažnije, da ne gubimo na tempu. Imam nekoliko pitanja građana, odgovorit ćete mi veoma brzo i kratko. Malo pre ste pomenuli nevladine organizacije, međutim, ima pitanja građana u kojim oni traže da ne da komentarišete, već da te nevladine organizacije koje dobiju sredstva pokažu šta su uradile dobro za grad. Pa moraju, oni pravdaju realizaciju svojih programa, pravdaju prema konkursnoj dokumentaciji i prema pravilima na koji dobiju novac. Pazite, i javni radovi gde mesne zajednice sprovode neke svoje infrastrukturalne male projekte su takođe projekti nevladinih organizacija. Tako da ne treba gledati nevladine organizacije samo kroz to da je neko dobio pare za nekakvu priču, nego da ima i konkretnih stvari. Podrška nevladinim organizacijama kroz Pirotsko kulturno leto gde se organizuju neke manifestacije poput nekih malih koncerta su takođe podrška nevladinim organizacijama. Dakle, ima dobrih primjera, ima verovatno i loših, slažem se sa tim, ali ne treba zbog nekoliko loših primjera generalizovati pojam nevladinih organizacija. Kada su videli jutro našu najavu na portalu, ćemo razgovarati sa vama, nekoliko roditelja se javilo i reklo da ne mogu da izdrže budžet da svoje talentovano dete prate. Znam da opština izdvoje određena sredstva, ali u kojoj meri možete da ih pratite da bi nam se vratili? Pa, generalno je to problematično pitanje. Dakle, svaki dan, iako kažu da je škola besplatna, mi kao roditelji izdvojamo dosta novca za razne... Pa i osjećate na svoje kaše? Osjećam ja. Evo, sad treba da platimo rekreativnu nastavu, engleski jezik, ne znam šta je sve rekla Anja od jutros, tu su još i Vuk i Darko, ekskurzija koja nije mala. Mi pokušavamo, dakle, da pomognemo onim slojima koji su socijalno ugroženi. Zbog toga treće dete ima besplatnu užinu, besplatne udžbenike. Korisnici materijalnog obezbeđenja porodice takođe imaju to i besplatnu udžbenike i besplatnu užinu. Talentovana deca imaju podršku preko škole za odlazak na takmičenje. To često nije neka velika podrška kroz mogućnost da se spava u, ne znam, gradu u kojoj se ovde se takmiči ili kroz dnevnice, ali je sigurno plaćen put i nastavnik. I ja kad sam bio takmičar nismo često spavali. I živimo u takvoj državi gde, nažalost, od raznih drugih problema nemate dovoljno podrške i novca da odvojite za talentovanu decu. Neki stari Piroćanci su vas zamolili da pošaljete vaše komunalne inspektore da prošetaju gradom i pogledaju koliko ima starih oronulih kuća za koje se ne zna čije su. Ali što ruži se izgled grada. Slažem se da se ruži izgled grada, ali morate da poštujete i ličnu i privatnu imovinu. Mi možemo da intervenišemo u smislu bilo kakve intervencije u građevinskom delu ako je bezbednost ljudi narušena. A ako je samo ružan izgled kuća, ne smemo da... Vi nemate prava, da. Pa ne smemo jednostavno da zadiremo u ličnu imovinu. Ali ako je nečija fasada u takvom stanju da ugrožava bezbednost prolaznika, onda imamo instrumenta da naložimo da se nešto odradi. Ima pitanja šta sa nekim objektima u kojima su nekada bile neke pirotske firme? Pa ti objekti su manje više ili dobili vlasnika ili u procesu dobijenja vlasnika kroz stečaj. Dakle, o privrednim subjektima i imovini privrednih subjekata brine država preko Ministarstva za privredu, preko Agencije za privatizaciju i preko stečajnih upravnika i Direkcije za imovinu. Mi se kao grad često suočavamo sa problemima koje imamo sa tim službama. Naprimer, reći ću to čuveno proširenje industrijske zone u zoni ATP-a gde je Direkcija za imovinu vlasnik zgrada i gde ne možemo sa njima da izađemo na kraj da to kupimo. Kada se nešto događa u velikoj sali doma,
Ja kažem velika sala Doma kulture, jer mi je tako lepo kao Piroćarcu. Ali ću proširiti pitanje i pitaću vas kada bi mogla da se eventualno krene, to je skupa igračka, da se sve to reši. Ali kada očekujete? Doma vojske. Doma vojske, velike sale Doma kulture. Dom kulture i tu salu koja je okrenuta ka Domu kulture smo rešili. Očekujemo da se krene izrada kvalitetne dokumentacije i da se na kraju izanalizira ko bi sve bio korisnik prostora u Domu vojske da bi to tamo rešavali. Treba odgovoriti na pitanje da li hoćemo na dogradnju ili ne, a pre svega želimo da u 2017. zaštitimo od daljeg propadanja Doma vojske. Iako je bilo pitanje na Skupštini šta će nam taj objekat, ja mislim da je taj objekat ključan za izgled grada u centru grada i za aktivnosti koje on treba da pruži u pre svega kulturnoj delatnosti i morat ćemo da iznađemo načina da saniramo fasadu, da saniramo mnoge probleme koje ima vodovod i kanalizacija u samoj zgradi, da omogućimo tamo korisnicima jedan prijatniji boravak, pa će tek onda doći na red i velika sala Doma vojske. I još jedno pitanje koje sam malo pre dobio kada sam krenuo, zvali su me naši sugrađani iz naselja Prčevac. Oni su čuli da su migranti stigli i najavili su određene reagovanja. Znam da niko grada ništa nije pitao o svemu tome i vi ste dali izjavu o tome. Ali da li možete dodatno nešto da kažete? Razgovarao sam sa sekretarom Crvenog krsta, oni tamo nose hranu koju dobijaju iz Beograda. Dakle, sa finansijske strane Pirot to ništa ne košta. Ali s obzirom, neću da prejudiciram i da prizivam problem, ali s obzirom na to što se događa u svetu, ostavljate prostora da ljudi imaju pravo da strepe? Naravno da razumem ljude, ne samo iz naselja Prčevac, nego iz celog grada. I ja sam lično kao građanin ovog grada i roditelj zabrinut. Dakle, nadam se da će službe koje brinu o tom naselju na 4. kilometru i brinu o bezbednosti biti na visini zadatka. Mi nismo, rekao sam, homofobični i uplašeni od stranaca, ali ipak imamo pravo da budemo blago zabrinuti. Grad niko nije uključio ni na jedan način, iako sam ja dobio informacije preko Crvenog krsta da je smešten određeni broj migranata, da su srećom, koliko sam čuo od njih, to porodice sa decom, da. Što bi moglo da implicira da je to ipak neki nužno smeštaj ugroženih porodica, da čak ima i onako dobrih porodica. Nadam se da se neće zadržavati dugo u Pirotu i to je ipak u nadležnosti pre svega Ministarstva za rad. Ja se ponovo nadam da neće biti nikakvih problema. Mi ćemo to pratiti i kao gradska služba i kroz Savet za bezbednost grada, ali ponavljam da izražavam zabrinutost isto kao i ljudi koji tamo žive, ali da na to nemam uticaj. I pre nego vas zamolim da uputite čestitku, morat ću to da vas pitam. Vi ste u budžetu ostavili za ono što je nadgradnja, što čini dušu grada. Tu je kultura, tu je sport, o medijima neću ovog puta. Dakle, pretpostavljam da ćete obezbediti uslove da mladi nađu sebe u tim oblastima. Apsolutno, dakle, ono što smo radili u proteklim godinama, bez obzira na mnogobrojne komentare šta će nam ovo, šta će nam ovo, da ovde treba se smanji, da ono treba se ukine, mi nastavljamo sa snažnom podrškom lokalnim sportskim klubovima, sa izdvajanjem novca za stipendije studentima i za sportske stipendije. Želimo da deca u Pirotu se bave i školom, ali da imaju i van nastavne aktivnosti, dakle da se bave sportom. Infrastruktura što se tiče sporta nam je već na pristojnom nivou. Kad pogledate, nama samo atletska staza još fali, mada treba renovirati u dobrom delu i terene fudbalskog kluba Bar Radnički, ali definitivno ćemo nastaviti da podržavamo mlade i sport. Gospodin gradonačelniče, pogledavate na sat, ukrao sam vam 8 minuta više. Pred vratima vas čeka jedan zvaničnik, što je jako bitno za našu saradnju. U 11 ćete primiti nagradu, da ako hoćete da kažete, recite nam kako se nagradi radi. I evo prilike da vi prvi, da tako kažem, preko našeg portala pošaljete čestitku našim sugrađanima. Za Novu godinu, Božić, pravoslavnu Novu godinu. O nagradi ne mogu da vam kažem jer ne znam ni ja, vidjet ću tek kad odem u regionalnu prirodnu komoru Niš.
Što se tiče čestitke, ja bih svim vašim slušalcima i gledalcima, s obzirom da imate video materijal, poželao srećnu novu 2017. godinu, da ih prati porodična sreća i zdravlje pre svega. Ako žele da im se ponovi 2016. godina koja im je bila srećna, nek im se ponovi sreća i radost iz 2016. Ako žele da je zaborave, nek je zaborave, pa nekim 2017. bude mnogo uspešniji. Gospodine rodonačelniče, ja želim da i u narednoj godini osvojite obe titule. Neka je sa srećom. Hvala, hvala, sve najbolje vama.